da si zadobio veliki bod kod javnosti, u očima ljudi koji su tada gledali televiziju, kod mene jesi. Onog momenta kada si izašao i pokazao koliko je važno imati nekog sa kim želiš da pobediš sve poteškoće koje ovaj život nosi. I kao mlad dečko, kao neko ko je u životu mnogo toga imao, kao nekom ko se suočio sa mnogim ljudima i sa mnogim situacijama, ti si odlučio da pomogneš tvoje tadašnje devojci. I ja znam situaciju kada si gostovao i tada je čitava javnost poželjela da upozna tog dečka. Jeste, Nemke, to je bilo, slagaću te, 2015. ili 16. godine. Eto, upoznao sam Dijanu, gde nisam znao uopšte u kakvom je stanju. Saznao sam, eto, posle par dana. I da, bio sam tu za nju, sva što smo prošli, išli smo, nema gde nismo išli. Imam mnogo pitanja za tebe i ono što... Ja sam imao mogućnost da je upoznam i zaista u životu svom nisam vidio lepšu ženu. Toliko je bila lepa i znam da je bila posebna i znam kakva je vaša ljubav bila. I želim da te pitam samo iz... Ne zbog čega, da pokažemo ljudima da nikada, ali nikada, ne smete nikoga ostavljati. I kada je najteže, sa tom osobom idete dok ne stignete. Imam mnogo pitanja, ali posle... Svaka čast. Eto, ovo je greota što nema bakšiš da se deće. Jel da? Razumeš, jer vidi sad bi okićen skroz. Zato je tu mlađa. Da, svaka čast. Stefane, da li to bila žena koju si najviše volao? Pa jeste, jeste. Nekako, to je taj period u životu koji mi je stvarno obeležila i nekako uvek će svako mene znati kroz... Mislim, ko me zna ovako, naravno ne sa kim sam odrastao, ali negde kroz i medije i te sve stvari, mislim da će me uvek gledati kroz taj odnos. I uvek će se sećati Dijane i tog svega. Naravno, da sad izuzmem Jovanu, koju devojku sad najviše volim na svetu, ali da, u tom periodu života nju sam najviše volao. Mislim, do tada nisam volao ni jednu kao što sam nju. Mislim da su ti tada svi ljudi skidali kapu i dozvolit ću sebi da kažem da su tada ljudi upoznali koliko si zaista veliki čovjek i sve to što si učinio, nažalost,
ja danas, do danas to nisam video. Da tako jedan mlad dečko svašta nešto doživi i to sa ženom koju u tom momentu najviše voli. Koliko ti je bilo teško? Koliko je njoj bilo teško? Pa iskreno ću ti reći, nikada nije pokazivala koliko je u stvari njoj teško. Meni je bilo teško jer jednostavno nisam tako nešto doživio nikad u životu, da se tako zaljubim, a da ima devojka takav problem i da ulazim u sve to i da ja ulazim u nešto što mi je totalno nepoznato. I eto, mogu da kažem slobodno, taj najlepši deo, period mog života sam se nekako njoj prepustio i jednostavno išli smo ka tome da bi ona se izlečila, da bi ozdravila. Iskreno, bilo mi je teško, jako. Mislim da je negde, ne mislim, nego znam da je ona to negde vrlo dobro znala, da je neke stvari uradila, samo zbog toga da meni ne bi bilo, da bi meni bilo bolje, da negde, kao da je digla ruke tih poslednjih godina, od svega toga koliko se borila, ipak 5 godina se borila sa tom opakom bolešću. Bili smo u raznim situacijama gde se ja budim u sred noći i gledam da li diše, pa onda se utripujem da ne diše, pa onda ja drmam, ona se probudi kao šta ti je, znaš, ono, smiri se. Pa ono, živa sam kao, znaš. I to se dešavalo baš onako često. Njena porodica nam je mnogo pomogla. Njena porodica, to su ljudi koji su stvarno, ja ne znam, nisam upoznao takve ljude kao što je njena majka, otac, braća. Stvarno nešto nevjerojatno, ljudi koliko su se i oni dali, naravno, mislim, glupo je pričati o tome, za sve to koliko su nama pomagali u tim nekim situacijama. Kada sam ja bio, na primjer, nisam baš bio finansijski stabilan u tim nekim situacijama i tom nekom periodu kada sam bio sa njom, gde su nam oni baš onako pomagali dosta i za sve to što je njoj trebalo, stvarno. Gde sve nismo bili, šta sve nismo radili. Vi ste motivisali čitavu naciju, čitavu javnost i svi su je gledali kao junaka. I kada se to dogodilo, mislim da je čitava javnost i plakala. Jeste, to je stvarno bilo nešto toliko jako i da su to toliko ljudi stvarno svi nju podržali i jednostavno pisale su i britanske novine, čak su nam slali slike i u Americi su pisali o nama, nema gde nisu pisali, stvarno. Negde je to krenulo, kako da ti kažem, niko nije imao nameru da mi uđemo u medije, niti da sad ne znam nija šta, nego su je zvali, inače imala je dosta pratilaca na Instagramu, bila je Miss Evrope, jednostavno su i deca su je volela i ljudi neki, naravno, imala je dosta pratilaca gde je ona pokazivala svakodnevno te neke naše slike, situacije i ne znam nija šta. I oni su, ja sam je, čak su joj slali poruke, neki oboleli, nažalost, da je pitaju kako je ona tako vedra raspoložena, kako je, da je lupam šta treba da jedu, pa da je ona savjetuje kao bolesna osoba druge ljude koji su stvarno isto oboleli. I jednostavno ja sam pitao što napraviš onaj vlog, kako se to već kaže. Rekao, malo da se zanimaš i da ti prođe ono, da, kako da ti objasnim, da budeš, da se osjetiš, da i ti nekome pomažeš ili... I onda je onda rekla, da, eto, viš, mogla bi i vamo tamo. I tako je sve nastalo. Da, tako je nastalo sve to, gde onda sam ja poslao Veljko, Cecinom sinu, Mirko, svi su to posle objavili na storije, taj njen vlog, gde ljudi mogu da je zaprate i da se konsultuju za neke stvari sa njom. I tako je sve to ušlo onda u medije. Tako su oni počeli novinari da pišu da je devojka, eto, tako mlada, misica obolela odvratne bolesti. A gde si bio kada si saznao vest da je izgubila svoju najvažniju bitku? Bio sam na moru. Bio sam na moru. Javio mi jedan drugar. I to mi je bilo onako baš šok. Eto, sedeli smo u jednom kafiću dole u Crnoj Gori, gde smo, eto, odmah smo krenuli za Beograd. Ovim putem bih pozdravio te moje prijatelji koji su bili tada sa mnom, koji su me stvarno ispoštovali i prekinuli njihov odmor zbog mene. Vratili smo se svi za Beograd
nažalost, je... U kakvim se odnosima sa njenom familijom danas? Pa u odličnim, iskreno ti kažem, u odličnim smo odnosima. Nažalost, eto, nismo se čuli, ovde sam već treću sezonu, ali posle prve sezone smo se čuli. Išao sam ja i tamo na grob i sve to. Jednostavno, eto, kako je, tako je i iskreno, negdje jedno čekam da izađem odavde, da ih pozovem, da vidim kako su. Svaka ti čast, Stefane, na tome. Zaista ti svaka čast na svakom postupku koji si tada pokazao, učinio i pokazao kako jedan mlad čovjek misli kao neko ko ima 50 godina. I zaista ti to i sada kažem, i tada sam mislio, iako te nisam poznavao, a poznavao sam neki ljudi oko tebe, ali i tada sam ti skidao kapu za sve to. U kojim situacijama životnim ti ona danas možda najviše nedostaje? Pa opet ti kažem, negdje taj naš odnos je bio završen, ali naravno da mi u nekim situacijama mogu samo da kažem da mi nedostaje. Jednostavno, samo da vidim da je dobro i da vidim, i bez obzira što smo se eto, bili i otpratili čak sa Instagrama, svašta je to nešto bilo, ali smo, eto, posljednjih dana smo se čak i čuli tih, da sam ja pitao da li mogu da dođem, da te vidim. Ona mi je rekla, ne, nemoj, molim te da dolaziš, nemoj da dolaziš, jer negde sam ajde onda poslušao sam i tad, jer sam mislio da ona ne želi da ja vidim u takvom stanju kako mi je tada bilo. To je bilo, njena majka mi je posle pričala da je to bilo najgore stanje u kome je bila i jednostavno nije želela da je vidim tako, želela da je pamtim onako kako smo završili i to je to. A sad, kako ti kažem, u kojim situacijama mi nedostaje, eto, samo u tim da vidim da je nasmijena, pa gde god da je, eto, iskreno. Čak sam i sanjao prve noći posle te sahrane, gde mi ona kaže, kao da mi je došla u sobu, kao da je živa i kao da ulazi kod nas u sobu gde smo mi živeli. I kao, ne brini se, ovde mi je prelepo, ništa me ne boli više, kao, upusti se, nemoj da se brineš. Eto, to mi je bio prvi san taj koji sam imao posle te sahrane. Da. A moment kada sam išao na sahranu gde sam u kolima, sad imao ja, moja majka, bilo je tu još dosta automobila koji su nas pratili, naravno moji prijatelji, i onako u koloni idemo i sad naravno ne radim i radio i sad svašta mi prolazi kroz glavu. Da ne mogu da verujem gde idem, da ne mogu da verujem šta se desilo, da sad da je njena sahrana, da ne znam nija šta, i on jedno mi padne na pamet pesma neka naša, ona moja praktična žena, to je iz emisije, kako se zove, i stalno smo to nešto pevali, stalno smo, eto, dok nešto spremamo i tako dalje, tako dalje, uvek smo to nešto pevali, i ja, i to mi, pesma mi ta u glavi, i ovako, ne znam šta mi je bilo, upalim ovako radio u tom momentu, i ta pesma ide i završava se. I ovako stanem, i ne verujem, i ispričam i majici, ona onako krene da plače i nije mogla, znaš, ono. Tako da su mi se stvarno neke situacije dešavale gde znam da mi je nekako davala i neke znake i da... Eto, želim da verujem u sve to. Jako opasno. Negde sam iščitao da si bio i uhapšen. Zbog čega?